kočija sa 12 putnika. Ponoć je otkucala u trenutku kada se pred stražom zaustavila neka čudna kočija. Stražar je prišao da pogleda putnike i njihove isprave. Svi su mu se učinili nekako neobični. Dugo ih je zagledao jednog po jednog, ali ništa nije govorio. Prvi, lepo obučen, morao je biti neka važna ličnost, jer su sve oči u kočiji bile uprte u njega. Ime mi je Januar i mnogo mi se žuri. Već od prvog dana čeka me mnogo obaveza. Drugi je znao da će kratko živjeti, svega 28 dana, pa naumi da se proveseli i stade dizati galamu. Hajde idemo, brže malo. Kad ga stražar opomenu, on uskliknu. Zar me ne prepoznajete? Ja sam Februar, kralj karnevala. Don Mart, treći putnik, beše nekako mršav i ćutljiv. Četvrti pokaza Martu na mesečev znak, reče da se zove April i da je veoma promenljiv. Pohvali sam sebe, a gospođica Maja mu tada otpeva jednu od svojih najlepših šumskih pesama. Šuma blista, šuma pevala, ku, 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 ku. Ptice svud pesme tu i tamo, šta li meda radi samo? Ptice svud pesme tu i tamo, da li medi meda damo? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Jun i juli u letnjim haljinama izjaviše stražaru da u prtljagu nemaju ništa. Ovde je samo kupaći kostim. Isto je i kod mene. Ja sam prodavačica zrelog letnjeg voća, reče mama Augustina, pohvalivši se da ih i sama jede, te je zato tako bujna i velika. Deveti putnik, profesor Septembar, beše slavni slikar koji je lepše od svih umetnika šarao lišće mnogim bojama. Da li želite jedan portret, gospodine? Oktobar je opet bolje od drugih znao sve o zemlji i njenim plodovima. Da li ste znali da zemlju treba dobro pripremiti u mom mesecu kako bi bila plodonosna? Izgledao je nekako zimogrožljiv, baš kao i njegov sused Novembar, poznata smrzotina. Molim vas, zatvorite vrata, već je dovoljno hladno. Posljednji putnik se dobrati deda Decembar nosio je novogodišnju jelku već za onu sljedeću godinu. Srećna vam nova godina! Pregledavši njihove isprave, dade im znak da pođu. Srećna nova godina!